Mogu da kažem samo zato što moja majka nije tu i na to ne bi mogla da izgovorim jednu reč. Ja nisam uvek bila idealna žena, nisam bila idealan saradnik, nisam bila idealna ćerka i mnogo puta sam bila na vrhu, mnogo puta sam sijala, a nekad sam bila i na stubu srama. Što god da sam prolazila, i to vama kažem, život me je to naučio. Prošle god da prolazite, kakvi god da ste najgori na svetu, uvek jedna žena stoji tu sa vaše strane i drži vašu stranu, makar bila fizički tu ili vas gledala neka sa nebesa. Za naše majke, za naše heroje, volite vaše majke, ljubite vaše majke. Ono sam vam sve što ne